poală. Iată pe bucle, bă. Dă-mi naucea. Dă-mi naucea. Dă-mi naucea. Ne mogu više, nijedan problem više neće napraviti, evo sad ti kažem. Niti jedan problem neće napraviti, nijednoj djevojci se neće obraćati, s nijednom djevojkom neće biti... Mrš, žukelo jedna, vidjela sam pričam, ja sinoć, šta si ti htio? Evo nakon sinoć. Hoćeš je bači, ne hoćeš seks, da. Ovdje znaš, da. Pa ćeš onda da dođeš meni da držiš predavanje, jel? Okej, okay. Mogu s normalno... Bebice, ljubavi, evo, Maja, bebice, meni, kada meni, rekao, danas. Danas, nisi rekao, nisi rekao kad smo imali intiman odnos, nisi rekao. Nisi rekao. Iako ja sam, nije sramota. Nije sramota. Nije sramota. Dobilo bi sramota da sam nekom drugom rekao. E, bolesniče jedan. Evo ovako, a ti znaš kako sam ja imao odnos jutro s tobom, na koji način? Na koji način? Eto, znaš. Na koji način? Eto, na super način. Na koji način? Evo na super način. Na koji način? Evo na super način, ovako mrtav pijan. Super si me pitala, jel oči neće. Evo super. Ja sam te pitala. Evo ja sam. Evo ja tebe i ti mene. Super, dvoje pijanih ljudi koji su prošli što su prošli. Baš je super nakon situacije gdje se zakunem u porodicu i gdje nije dobro ni po moju, ni po tvoju porodicu, ni po mene, ni po tebe. Da imamo seks. Znaš koliko si ti jadan. Imamo bilo kakav kontakt. Znaš koliko si ti jadan. A evo ja sam opet pokušao. Znaš koliko si jadan. Znaš koliko si jadan sa ovim svim. Ja hoću. Ti si najjadnija osoba. Lijepo sam ti poslao. Ti si najjadnija osoba. Lijepo sam ti sa stolom. Ovo da ti donose Marko Đerović. Da ti donosi Sandra Rešić, da oni meni pričaju kako su oni išli za tobom, nosili posteljinu. Mi ima Marijana i Grigorja. Oni su ti dokazali da mogu da te vrate ovdje. Da mogu da te usere od alkohola i da oni su ti sve to dokazali, a to sam rekla i ja. Koji sam ja sam? A nema problema, ja ostajem sama, ne treba meni niko. A to su tvoji sinetiši. Ja ostajem sama i tvoje. Naravno da ostajem. Naravno da idem. Naravno da idem. Ja sam tebi opet lijepo. Izađi. Opet ti je lijepo da ti kažem šta ti imam da ti kažem. Izađi. Opet na lijep način, da nema problem. Rekao si mi, ovdje, evo rekao si mi sve. Da se ovo više ne dešava. Evo rekao si mi, pogledaj prizor. A šta? Treba da legne pored ovog žene. Rekao si mi. Pored tebe treba da legne. Sve si mi rekao. Ti si psihički poremećena osoba koja nije stabilna i nije normalna. Ti ustaješ i govoriš za mene da sam ja neuračunljiva osoba. I ja sjedim i čudim. Zakucaj koga treba da zakucaš, ne žensko. I tebe i njega. Zakucaj koga treba da zakucaš. Na to koga misliš. Na to slinu, malu slinavu. Isto. Razumiješ? Ti ćeš mene zavrati. Ja ne mogu više sebi. Ja ne mogu vas više ljudi podnest. Ja ću izletit. Ja razumiješ, ja više ne mogu provokacije da Lila podnosi. Ja ih podnosim s tobom. Danas sa tim malim govnetom, smrdljivim, neki dan s ovim, s grujom. Ja ne mogu više to. Ja te najmanje diram. Koliko si mi zla nanio, najmanje sam te diram. Evo koje sam ti zlo sad nanio, rekao ti sa stola. Koliko si mi zla nanio, najmanje sam te ja diram. Dođi ovdje, daj da ti kažem, daj da riješimo neke stvari. A daj da porazgovaramo ko ozbiljni ljudi. Alo, šta ti, šta, kao? Ja ne znam više kako da riješim s tobom kao sa ženom. Ja sam rješavao s naš kakvim ženama. U životu, pa razgovorom, pa nekako. Sve je u redu, pa šta, evo ja. A šta je u redu, nekom ću se krivom obratiti, ti ćeš razbijat stakla. Ti ćeš govorit mi da ću te nalazit mrtvu. Da ću čitat osmrtnice. Nekom krivo. Ne razumiješ? Ti ćeš zavijat, ti ćeš plakat, ti ćeš naskakivat. Onda sjedneš sa mnom, ja s tobom. Riješimo problem, imamo problem, taj. Ja više s tobom u odnosu ne želim da budem. Ja želim s tobom. Ja sam se zakonio u svojom porodicu. A ja želim s tobom da budem. Ja želim s tobom da budem. I tako to pričaš. Molim, jesam ja jednog trenutka ustala i rekla sam sa Filipom u vezi. Ti si večeras rekla ja želim, ali šta? Znam da je to loše, ja volim da stojimo na sve što... Da, volim, možeš misliti volim, pa proći će me jebote. Evo ja više me nevoj. Okej, aj izađi. Ja nema potrebe pričati sa ženom koju ne voliš. Da mi ovdje lupaš, da bacaš flaše na mene, izađi, ne izluđuj me! A kad nećemo, kako da se ponašam da nemam problem? Izađi, molim te, ostavi me na miru. Evo ja ću vidjeti, znači, sutra je novi problem. Molim te, izađi, idi smi se s kim trebaš, idi radi šta trebaš. Ajde, izađi, izađi! A nemoj to radit! A nemoj to radit, da govoriš se sa mnom, pričaj sa mnom. Pričaj sa mnom da više nijedan problem. Pa dobro, šta da ti kažem, kako da te molim, gadiš mi se. Gadiš mi se radi ovoga. Gnjusam te se. Ne mogu te biti, bojim te se. Šta ćeš uradit, šta je sljedeće? Nema mir. Tu mi stoji kad te vidim da padaš, da ne znam šta.
imam osjećaj grižnje savjesti, razdire me, razdire me, sjedi, dogovori se ko čovjek, budimo drugovi, budimo korektni, reci mi šta smijem, šta ne smijem, sjedi, pričaj, monstrume, monstrume, pričaj, monstrume, monstrume, pričaj, znači, monstrume! Monstrume!